Je, yeah, ljudi, novi video. Šta će ovo biti s ovoliko izbacivanja sadržaja? Kako mi je ova nova Skotova kaciga stoji vrh? Danas je 3. januar i prethodni klip koji ste gledali baš juče snimljen. Dakle, juče smo bili na trčanju u Mrsaću. Danas Og i ja idemo malo u šumu. Gle sad reakciju kad vide da sam na ciklokrosu. Oj! Jo! Pogrešan bajk, brate! Malo! Daj to! Šema. Kašlje, bro. I dalje? Juj, dobro je. Mrsaće. Juče kašlje lik, rekao večeras, kad mene sastavi, ali nije još. Moramo snimat rođedićemu. Evo sad neki čovjek bio tu, ne znam ko je. Ja rekao, čekaš Romana, kaže ne mogu ja s njim. Ne znam šta to treba da znači. Da sam spor, brat. I pita gde ćete, ja rekao, pretpostavljam tu na levu stranu, prema Strašilovu, znam da ti to voliš, ali rekao, gde god se ide, nema greške. Usam ciklu kroz prvo, zato što Capriolo se sprema za sezonu, a Meridel delovima, tako da od pravog MTB-a ništa, da uzmem onaj Lightville što ide 600 na sat, nizbrdo baš nema poente. Sam kvanto uzeti ovo. Červelo u šumu ne ide. Ne idemo brzo, a ovaj nizbrdo taman mogu malo osjetljivije da idem sa tobom i onda je to cool. Znam, malo osjetljivije. Da, ma osjetljivije, nisam rekao ništa drugo. Otko ti u šumu, rođo? Pa mora malo da se, što bi rekli, DSP vrate. Dobro. Dobro. Idemo malo ovom, što kaže, istočnom ili levom stranom ako se gleda odavde. Kontam tako doći do Stražilova, uspon će mi biti malo zanimljiv zbog prenosa, ali ovaj može. I koliko vremena, koliko ćemo uzeti? Ti šef. Ne, pa koliko dva, ti? Dva i po, koliko dođeš? Dva, dva i po, to okej. Okay. Onda spustimo Stražilova, pa onda neki greben opet i još jedan spust do dole, tako da eto, može. Nećemo puno smarati usput, pokazat ćemo samo spusteve da može sa CX bajkom da se vozi, pošto ja volim CX bajker, može svuda. Tako da eto, ajmo malo spustiti. Jedno. Da li imaš rezervu unutrašnju gumu jednu, ili pumpu? Jednu imam i gumu i pumpu, a onda sad to bilo je. Gde CX stvarno blista, opa vidi ovo. To nema sitnijeg prenosa od ovoga. Polio je skroz ok. I beton, betonske ivice. Ivičnjaci, kamenje, komenje. Korenje i kamenje. Glavni neprijatelj ovih guma. Znači da iskoristimo moment da skrenemo pažnju. Kako se ne čuju bajsevi koji se održavaju. Sam da prođe ovaj auto. Slušaj, ne možeš da čuješ. Stelut. Šta? Ma, šakta. A ovo bajsevi koji stoje preko pola godine u prašini i onda samo malo i podmaš lanac i gas. Ja sam leo. Pa mali delit. Možda i najteži uspon koji ćemo danas kod glavice. Prenosa više nema. Gripa. Solidno, lepo je, suvo. Čvrsto. Ali dolazi. Najstrmi deo. Leti ovo, koliko izgleda strmije. U odnosu na sve. Do sad. Da. Kameri ravno. Bome, sa CX-om ovde nema greške, nema prostora za greške. Ali treba vući, brate, pozicija za penjanje, nikako. Boli! Skroz sam napred i opet se diže na zadnji. Morat ću ustati. I pritom prenosa nema. Moram brzo. Probat brzo. Ne ulišće. Bome. Može. Bra. Bra. Učević, načeta.
Dobravaj. Nećemo više, nema više. Iju. Čekaj, nemamo sad čustima, sad moram jednom rukom ovo da preskače. Inače sam odustao od ubacivanja bilo kakve muzike u moje klipove. A smatram da je mnogo lepše ovako da slušaš zvuk prirode, free willova guma. Ko hoće nek pusti muziku, mislim to mi je kao i kod auta. Mislim, ceo deo te priče su i zvukovi. A ko želi nek pušta muziku, ali mislim da je bolje sirova. Rov. Rov. Rov, man. Mogao bi napraviti ovaj nosač za usta časko. Opa, spade lonac. Osjetio sam da je neka grana zakačila, evo je. Ljaj prsti. Rođe, imaš rukavice neke? Imam šipak. Nemaš, dobro. A mogu pomoći, ajde? Ne treba mi za ovo, nego u nekoj budućnosti da ti nabacim rukavice. Mora za šumu da se nosi rukavice. Jer se pada često. Uh-huh. Onda ruka strada, a šta se radio, ništa. Trlja se koža, jest, i to. Ali najviše zbog tih kontakta i povreda, jer često, znaš šta još često? Često prolaziš šakama kroz granje. Ko na motokrosu, oni imaju one plastike ispred šaka, baš zbog toga. Jer pri nekoj brzini još kad ti je lano na ruku, pa to ko da si u beton udario šakom. Ting, ting, ting. Dobro, ja sam rekao da je ono bio težak uspon, imamo još malo teškog. I onda dole, onda još malo teško, ali dobro. Ovo je baš za lak prenos koji nema. Opet treba gasa. Šta me nađe? Čogla. Vidimo sam još dva prenosa, šaban, ne volim ovaj stan, tačnije ima dobrih strana, ali loše je što kad nemam više prenosa na gore, ako kliknem i probam, ne mogu odustati od šaltanja, nego moram pustiti i prebaciti u nižu, povratiti i to je onda već problem, i onda mi bolje da ni ne pokuša. Kakav oporavak, a? Nove rukavice za nove poduhote. Za brata Blešu jedan poduhot koji nisam baš zamišljao. I nisam teo ništa novo, baš oko praznika da pokušavam, ali danas već može. Znači na novoj stazi, posljednji jump, do sada posljednji, sa CX bajkom. Ovo. Tu smo uvijek išao, tam druga ne. Tako je, znači, ka levo si išao, pa onda desno, a sad ideš odmah desno, znači ono levo je stari perina staza, da je trail, a ovo je ta nova, koja će se kasnije uključiti dole, a u nekoj dalje budućnosti će imati skroz zasebnu liniju. To je to. Mislim da se korban spustio, ali sve je na broj, nadam se. Dobro, zadnji to čak nisam čuo da je udario. Zadnji dobar. Prednji odličan. Čulo se samo bau, ali sam izvez. Sanding korban mi je učinilo se, ali možda se i nije spustio. Ako jeste, minimalno rešit ćemo poslije. Tako da,
rođo, istorija je upisana. Drago mi je da sam bio deo ove istorije i ništa, kao začetnik downhilla u Srbiji. Pozdravljam sve ljubitelje mountain bike-a i downhilla. Čekaj, samo spritericu da pokažem. To. Ništa, sad možemo bez pritiska. Znači, kazać se nastaviti tamo, ali trenutno nije. Eno, tamo se nazire detrail, tako da vraćamo se jedno 20 metara tamo, pa nastavljamo ka selištu. A inače, za prvi onaj jump nisam imao brzine, ma reku, kesovaću, ludak, nemoj, nisam ni probao. I onda ovaj drugi na neviđeno, Ma, drži to. Jel imaš slučajno imbus? Nema. Ne veze, minimalno se pomerilo, tako da iđem. To je to. Inače, jutros izašla vez da je Ken Block poginuo na motornim sankama. Šta kažem, legenda. Svaka čast na sve. Opa. Da. Ovo je neko iskopo nakravno. Kako ima lepu brzinu, ali pravi je, kako smooth vidi ovo, opa, neverovatno, ali jako je teško za šake, svaki ovaj koren, svaka neravnina. Promo. Dobre! Oduševljen sam koliko ove tanke gume, 300 mm, imaju gripa. Zato što se zabiju u zemlju i onda tako uske iskopaju sebi put i to je to. Prelepo. Dobro, ne mogu baš sad sve. Fali brzine, a ne mogu imat brzinu zato što nema zaustavljanja na vreme. Prelepo. Au, lebe me konj. Hoću da gledam dole kao da snimim, a onda ne vidim kuda idem. Smart. Ju, brate, te rao si ga digo. Ju. To za ovaj spust. Svi i sve preživalo. Kakav dan. Headset plače, ali to sam čuo još pre. Tako da taj veliki udarec stvari bio zbog headset. Spustit ćemo dom na stražilu, zato što je u dolini blato, pa bolje sa doma. Što je teže, ali polako. Već čujem pakne, zadržavam opet nove, ali dobro, to je jednom godišnje. Čekaj, nema mi rođe.
Juju, gdje je čovjek? A? Dobro, dobro, dobro. Danger, danger. Ovo je taj pakao za gume, ovdje se baš lako. Dobro je bre, bitno da nisi spao, ja sam izde spao. Čak bi bomber sad probao, ali da se ne zavlačimo. Spustit ćemo na šumicu, vrata ima blata, ali taman malo. Treba i blata osjetiti. To. Eto vežbe, eto treninga. Da. Utrnje, ba to. Na golu nogu. Nema šanse, ovdje baš retko bude blato, znači tamo dole je još gore. Pa do dole, da. Dole nemamo puno do asfalta onda. Koliko ljudi, šta je ovo? Ni za prvima ih nema toliko. I šta, spust na dom prvi put CX i posljednji spust za danas. Ništa, idemo jednim spustem gdje ima sa doma, znači stepenici, polako, čekaj. Znači klasika, pozadi se povuci i to. Klizat će zadnji točak. Bici jedan skroz dole deo kritičan, tu stani. Prednost glasnog privila, uvek. Koliko je teško modulisati kočenje sa malim diskovima, tankom gumom. Kako je profi kick bio ramenom, oduševljen sam. Samo bilo oho. Bome, sad sam skroz nazad. Kakvi su ovo transferi, juju. Koja razlika u odnosu na MTB, ne veruj. Vidi ovo, ovo mi sa MTB-om uopšte nije strašno. A ovdje već malo. Juju, koliko ovo dobro ispalo. Oduševljen sam. I ovo je taj najstrašniji deo. Mislim da će moći. Moram ognjena da sačekam, da on zna gdje idemo. A možda i da odem sa njim zbog njega na ovu lakšu varijantu. Nisam 100% siguran da će ovo izvesti.
nije baš kao da sam 100% siguran da ću ja ovo, jer zezno, to je CX, ajde stabilnost to izguram nekako, čak ni taj grip bočni nije problem, nego što bajk jednostavno nestaje, znači tanka guma, ti nju zaroniš, ona kliže kao da ne koči. Ovo verovatno ne izgleda tako strašno, ali što se tiče spusta sa doma je uvijek bio najstrašniji. Doduše, mnogo je lakše nego što je nekad bio. Oborili su ovu jevicu, pre bilo da moraš još dublje otići, ali nije bio ovoliko iskopan. Mislim, kad sam do ovdje došao, naravno da bi ovo odvezao, ali pošto je Ognjen u drumskim sprintericama, ne bi baš da šeta. Ovo, izlomit će te blokile, tako da. Malo je ovo prevelik zalogaj za triatlonca. Samo da ne povredim čovjeka pred sezonu. Ja bih mogao ovdje da odjajem klif, pošto kad spustim ovaj mali delić, to u ugle. To je to za danas, tako da hvala na gledanju. Vidjeli ste šta sa CX može, mi ćemo odavde blagom varijante. I to je to, hvala na gledanju. Ostanite još minut da vidite ovaj spust i vidimo se u nekom narednih klipova. Vidiš da jeste. Malo u vatru da te baci. Pa što najgore ni ne mogu ući u vatru kad... Ha, dobro. Kad ne ide. Dobro, dobro. Evo ti je posljednji deo koji je isto malo zeznutiji. Malo. Da. Ovaj, ja nisam mogao stati, svojim je zeznuto stati, ja svojim kad krenem nema stajanja. Pa sad možeš da odeš, možeš kružić, hoćeš da napravimo blažu varijantu tamo okolo. Tamo možeš da voziš, pa ćemo izaći gdje su ljudi. Ajde, ništa, prati onda. Napredamo, a? Da. Nije. To je to, rođo. Ju, gle šta uradiš. Ju. Rođe moj, gle ovo. Ne seku šumu .rs. Sve legalno .rs. Nemoj. To ti je to. Pogledaj šta se uradio tog puta, brate. Pa da. Meni samo od toga. Pa da. Aj to što je posečeno. Šteta to na 100 mjesta na Fruškoj isti stvar. Ušte put, ono ništa. Ništa, peške ćemo tamo u zivicu i tako. Zato sve postoje.